Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas pravim jedan predivan kolač, nešto što svi volimo. Obično sve namirnice imamo u kući, pa kad nam je potrebno nešto slatko i nešto na brzinu, ovo je stvarno jedan fantastičan recept. Ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Za ovaj predivan kolač treba nam 4 jaja. Prvo ću da odvojim belanca od žumanca. Mutit ću mikserom penasto belanca i dodat ću 120 grama šećera. Dodat ću žumanca, 150 ml mleka, ovdje imam 100 ml ulja, stavit ću prstohvat soli, dodat ću jednu kesicu vanilinog šećera, 8 grama. Sad je ostalo samo još brašno i prašak za pecivo da dodam, ali ću mikserom samo blago da umutim kako ne bi belanca spala. Prosejat ću 200 grama brašna i stavit ću jednu kesicu praška za pecivo, pa ćemo to blago varjačom da promešamo. Ovdje ima 14 grama praška za pecivo i sad ću blago varjačom da promešam. Evo sad možete da vidite koliko treba da nam bude retka ova smesa za koru. Nisam potrošila čak ni 200 grama brašna, znači sigurno nekih 180, jer što je ređa, to će biskvit da nam bude sunđerast i mekan. Stavila sam ulje i papir, dimenzija pleha je 33 puta 23, renu sam uključila na 180 i sad možemo da pečemo. Ukoliko želite da vam ova kora bude tanja, vi možete slobodno u 30 puta 40 dimenziju pleha. Ja volim ovako da mi budu kocke malo veće. Tako da pečemo kolač, znači na 180 stepeni 20 do 25 minuta. Kolač je pečen, pekla sam ga tačno 20 minuta. Dok se kolač hladi, ja ću da spremim ovaj preliv. Ovdje ima 350 ml mleka. Dodat ću 150 grama putera, može margarin kao zamena. I dodat ću 150 grama bele čokolade, pa ću to da stavim samo na šporet da se otopi. Pošto je bela čokolada već slatka, ja ću da dodam samo 2 kašike šećera. Tako je mekan, sunđerast, predivan jedan biskvit. Sad možemo da isečemo samo ivice, a i ne mora, i da sečemo kocke, onako željene neke dužine 3 puta 3. Ja volim da skinem ove krajeve. Kao pena je, stvarno je premekan, samo odvojite obavezno belanca od žumanca kako bi on bio ovako rupičast i mekan, a nikako žilav i tvrd. Ja sam već obeležila kockice, tako da želim da bude 3 puta 3, da budu male, a nikako velike. Mlak je ovaj preliv, znači nije skroz ohlađen, mlak je. Ja volim da ih natopim baš dosta, da oni budu sočni. I onda ide u kokos. Bijeli čupavci, jako su lepi, ukusni. Najbitnije je da je ova kora, to jest ovaj biskvit, da je to mekano i onda dobijemo stvarno. Svi volimo kokosove čupavce.
Ja volim da stavim malo čokolade tamne preko, bit će mnogo lepše. Samo sam otopila malo čokolade sa jednom kašičicom ulja. Predivan kolač, kokosovi čupavci, ovog puta sa belom čokoladom. Ja sam stavila samo malo čisto radi dekoracije, tako da lepo izgleda. I tamo su dovoljne kocke, znači nisu ni velike, a nisu ni male. A sad ćemo da isečemo i da vidite koliko je on zapravo fin, koliko je ovaj biskvit šupljikav, mekan, sunđerast, to je najbitnije. I onda samo kokos i ovaj preliv čokolade. Ja bar najviše volim kokosove čupavce, verovatno i vi volite. Ja stvarno ne znam nikog ko ne voli ovaj kolačić. Može da se stavlja, znači, u onu tamnu čokoladu, u mlečnu čokoladu ili ovako u belu. Stvarno je predivnog ukusa, dekorativan, ukusan, lep i jednostavan za pripremu. To je nešto najbitnije. Stavite ga u frižider samo da se stegne ovaj putar i ova čokolada i uživajte u predivnom ukusu. Eto, ja sam sigurna da svi volite kokosove čupavce, ovog puta pravljene sa belom čokoladom. Ja sam stavila malo tamne čokolade, čisto malo zbog izgleda, zato što su ovako lepši. Samo ih stavite u frižideru da se oni stegnu i stvarno predivan jedan kolač. Bar za mene ovo je jedan od najljepših kolača, najjednostavnijih i nešto što svi u kući volimo. Sigurna sam da će ovaj recept da vam se sviđa. Najbitnije je da je ovaj biskvit jako mekan, stvarno kao sunđerje. Probajte, pišite me u komentarima. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.